Razgovor sa decom, kroz šalu ću reći, najčešće bude u stvari razgovor nas sa samim sobom. Razgovarati sa detetom nije nikakva umetnost i nije sad 21. vek, prvi vek u našem postojanju od kada ćemo učiti da razgovaramo sa našom decom. To je od uvek bilo nešto spontano i prirodno, ali budući da otuđenje u kome živimo sve više uzima maha, da smo iz tih velikih zajednica porodičnih se polako iselili u četiri zida, pa smo se onda uselili bez malo, da, kroz šalu da kažem, u dva zida, da otprilike se svodimo na neki ćošak. Ukoliko malo dublje sagledamo, vidjet ćemo da mi u sebi imamo prirodnu, spontanu sposobnost razgovora i komunikacije s našim detetom. Ne radi se tome o toliko šta ćemo mi reći, koliko se radi o tome šta mi osjećamo i šta želimo da prenesemo, jer dete to upija. Možda ste čuli one čuvene rečenice kada kažu: ja ne znam otkud moje dete to shvatilo kad mi nikad pred njim nismo to rekli. Ne moramo reći, mi imamo mikro i makrofacijalne ekspresije, izraze lica koje na jednom nesvesnom nivou šalju veoma jasnu poruku šta je ono što mi čujemo, što mi hoćemo, u stvari šta je u nama kao roditeljima. Imamo isto tako boju i ton glasa, da li je tih, da li je glasan. Način na koji pokrećemo našu glavu i sve ostalo, to je nešto što dete upija na jednom nesvesnom nivou i to je nešto što nauka već uveliko potvrđuje. Dakle, komunikacija počinje pre nego što smo nešto izgovorili. I u tom smislu bi bilo prvo potrebno pitati sebe u redu šta je ono što želim svom detetu da poručim. I svako će reći: želim da mu kažem da ga volim, ali moje dete zna da ga volim. Ne, dete ne zna da ga volimo dok mu to ne pokažemo kroz naš odnos. Ne na način na koji je nama to potrebno. Mi često imamo potrebu da izljubimo, izmazimo naše dete i to je divno, ali nekad je tom detetu potrebno možda da mu pomognemo da on bude sa svojim strahom, da mu pomognemo da nauči šta će sa svojim besom kad mu se te kockice baš sad nisu sklopile i sad bi da je baci. To je način na koji ćemo iskomunicirati sa sobom šta je u nama da bismo mogli njemu da priđemo.